Pozdrav svim dragim prijateljima. Želim da vam ispričam jednu simpatičnu pričicu koja se desila mojoj drugarici. Ona je bila jedna od glavna glumica u tom događaju. Elem, u našem malom mestu imamo yoga studio. Zove se yoga sa Y, a centar piše na srpskom jeziku. Ali dobro. I naravno, moja drugarica voli da ide da vežba jogu, s obzirom na to da radi kancelarijski posao i da je ceo dan na poslu. Onda ona posle posla ide, znači nosi rezervnu opremu, ima jednu veliku torbu i tu nosi opremu koja vežba jogu i onda ponese i patike koje samo obuje ili već neke papuče, zavisno od godišnjeg doba, i onda u tome ide kući, da se ne preslači ponovo onako znojava ili šta znam sve to. I jedne prilike, pošto jedna grupa odlazila, druga je dolazila da vežba, ona u onoj gužvi sa te neke police u kojoj se ostavlja obuća, uzme svoje cipele u kojima je došla, pošto je već obula patike u kojima će da ide kući, uzme svoje cipele, stavi ih u kesu, progura se tamo kroz onu gužvu i dođe kući. I sad već uveče nešto je to bilo kasno, ona je raspakovala svoju torbu i kad je krenula da raspakuje, iz kese izvadi tuđe cipele. Vidi da nisu njene cipele, pogleda, cipele, inače moja drugarica je jedna onako visoka kršna ličanka koja nosi broj jaki 40 i koja troši bogatstvo na obuću i ostavila je prekrasne kožne cipele, a uzela je neke jeftinističke cipele 3 broja manje. I sad šta, ona već je kasno uveče, sad već kogod je ostao bez cipela, sad šta da radi. I sutra dan spakuje ona te cipele i krene na posao. Ispostavi se i kaže jao, zamislite šta mi se desilo, kao sinoć sam, moram da idem posle posla ponovo u yoga centar, greškom sam uzela tuđe cipele. Jao, pa to si ti, znači, naime, to je bila pola sela je već pričalo o tome. Kaže, pa da, pa kao objavljeno na Facebooku, kad ona ode na Facebook, a njene cipele, onako, znate, kao kriminalce kad slikaju iz profila i ne znam nija, spreda i sa druge strane profila njene cipele i ispod onako prilično jedan neprijatan komentar da se moli gospođa koja je otišla u tuđim cipelama da se podhitno javi, da vrati cipele, to nisu njene cipele i tu je krenula, znate, onako prozivanje i osuda i koje kakvi komentari i oni su svi pretpostavljali da je ona obula tuđe cipele i da je otišla kući u cipelama 3 broja manjima. Znači, da je do te mere glupa da ne osjeti da je žuljaju, da uopšte može da obuje cipele. Ko od vas može da obuje 3 broja manju obuću, molim vas. Onako, cipele su bile na stubu srama i ona je došla u yoga centar i pokušala da objasni. Međutim, toliko se, znate, već ta priča proširila do kraja dana da je to postala istina, znate. I ona nikako nije umela, apsolutno, kad je ona meni to priča, kaže, apsolutno, kaže, ja pričam, a kaže, do njih ne dopire uopšte to što ja govorim. I kaže, sad ja jesam pogrešila, ja jesam stvarno onako u mraku, bile su tamne, bilo je isti model cipela, ona je to uzela, kaže, pa nisam luda, kaže, da uzmem, znaš, kaže, tuđe kao prvo, znaš, kao prvo, kaže, kao drugo, kaže, vidi kakve su ove cipele, to uopšte nije moj stil. Međutim, informacija uopšte nije dopirala. Oni su nju 50 puta pitali, pa zar vi niste osjetile da vas žuljaju cipele, pa zar nisu bile male, pa ta žena nosi broj 37. Da je ona na kraju već onako podigla ruke i rekla je, ne, nisam osjetila da su mi male cipele, jer očigledno ta priča, verujte mi, znači da ona nije mogla da im utuvi u glavu da ona uopšte nije išla u tim cipelama.
Što bi rekla jedna moja draga drugarica, ne znam da li sme da se psuje na YouTube-u, sjebale ih pretpostavke. Svi su oni nešto pretpostavljali, znate. Bez toga da se uključi mozak, znate, da je neko rekao, čekajte, mislim, pa možda to baš nije bilo tako, jel? Možda, jer mislim, možda to baš nije bilo tako, jel postoji možda i neko drugo objašnjenje, jel postoji možda neki drugi razlog zašto je neko uzeo, znaš, da li je to stvarno najlogičniji razlog zašto bi neko uzeo, cipele koje mu nisu odgovarajući, koji nisu njegove. Često puta, znate, nekako primećujem da često puta bez toga da izazovemo malo to što nam je servirano, da izazovemo malo tu informaciju. Pa je li to stvarno tako? Znate, nema veze sa šta je u pitanju. Dobro, ja mogu sad da priznam da sam, znate, ja sam od onih koji uvek preispituju, ali mislim, jesmo mi sad stvarno postali tako neko stado koje prihvata, znate, naročito kad treba nekoga osuditi. Ona je stvarno sa žena ni kriva ni dužna. Nije pazila, bila je gužva, bilo je mračno u tom hodniku. Nije sad baš da nije ni kriva ni dužna. Mislim, to nije bila zlonamerno ništa, ali ona nije mogla da se opere. Znači, ona je bila ta koja je otišla, znate, znači, dobro, naravno, posle je došlo nešto drugo interesantno da se priča, ali ona je bila ta žena koja je otišla u tuđoj obući koja je 3 bora manja. Smo mi sad stvarno tako postali, mene to, znate, mislim, bilo mi je smešno, naravno da mi je bilo smešno, ali malo, znate, i poražavajuće, da apsolutno, znate, smo brzo spremni na osudu i pogotovo, tako, kad se okome, ne znam, kogod i šta god je u pitanju, da malo, znaš, uključimo i svoj mozak, znaš, da malo preispitujemo, da se malo zapitamo. Pa je li to sad stvarno sve tako kako se nama servira? Ništa u ovome nije bilo onako zlonamerno, u celoj toj priči. Malo su se ljudi jednostavno zaneli. Neko je nešto pretpostavio i onda je, znate, rulja kad krene, onda to ume da bude prilično nemilosrdno. Pa eto, možda ideja da se sledeći put, kad je nešto tako, da se eventualno malo zapitamo. Znaš, da zastanem, da kažemo, čekaj, mislim, je li to stvarno tako? Je li moram sad i ja da bacim kamen? Pozdravljam vas i ljubi Sneželea.